Bravo. Ja sam Marko Dragomir. Kako biš? Ivana, Drago mi, Marko. A znamo se mi sa emisiji. Da, fudbalom se bavi. Došao sam iz zabave da se testiram, da vidim malo kako to. Ja sam došao zato što me drugarica prijavila. Da, to je ona tvoja drugarica koja te prijavila na pet prošlih reality show. Ana, Jelena, Marko 2, Edin iz Bosne. Sam Zoki, Zorica, Dragomir, Milica, Stefan. Ja sam Matera, Dragomir. Miloš, ti ćeš biti moj brat ovdje, a? Zanimljivo je napravljeno, ovaj sto je dobar ovdje za sastanak. Tu ćemo se družiti, a? Jao, bre, moram jednu zapalit da se smirim. Tamo, vamo, jedva smo stigli. Bila sam izgubila kofer, sreća, našli su. Gdje da spavamo mi? Gdje ćemo spavat? A tamo su prostorije za spavanje. Ajde da vidimo. Jovana, ima mi ovdje nešto, možda sam se... Ajde, sam li pretjerala sa šminkom? Alo, bre, što odmah letiš da uzmeš taj krevet tu? Alo, nemoj da me se dereš. Slađo, Stefane, gdje je Slađa? Jedva čekam žurku večeras. Ajmo napolje zapaliti jednu. Zima. Ma ne znam, ne kričuj što hoće, čekaj, nismo se ni upoznali. Ljudi, hajde okupite se za sto, imamo prvi sastanak ove sedmice. Ukućani, dobro došli. Vidim, Marko, odmah si se nešto uzbudio, jel to Ana pokrenula staru žar? Nemojte vi uzmat Anu u usta. Ma ne znam, svejedno mi. Svejedno ti gade. Ajde da vidimo koga možemo posvađati večeras. Semire, da li je istina da je Marko odmah tebe napao zato što si pogledao Dželilu? Pa ne znam, oni mene ne zanimaju, mislim, Dželila je lijepa djevojka. Ja sam možda i pogledao, ne znam što taj Marko misli da tako dozvoljava. Šta si rekao, bre, usta. Dođi ovdje to mi reci, dođi ovdje to mi reci. Alo bre, momak iskulira. Nek ti mama iskulira, dođi ovdje to mi reci. E to me. Šta je? Šta je? Šta je bilo? Šta je bilo? Znači, uveli su te ovdje zbog mene. Marko, jedan iskompleksirani dečko, navikao je da iskorištava devojke, mene neće. Što sam bila u njegovom krevetu, to je moja privatna stvar. Tu si tapaća usta napuhala. Ti si udata žena, kako ti nije stid ili s muškarcima koje znaš dan. Prvo i osnovno, nemoj ti da se miješaš u moje. Drugo, ja i Banja smo samo prijatelji. To što me Češki pokosi na sofi, to se tebe ne tiče. Bane ima djevojku kod kuće i verenicu koju jako voli. Ja sam poštena. Pa vidite na šta ličiš, sva si izopačena, imaš duple obrve. Alo bre, ko si ti da meni tako govori? Ma da mi se dereš, ja sad pričam. Kako te nije stid, kako te tako majka odgoja. Još jednom mi spomeni majku, još jednom mi spomeni majku. Ana, smiri, sjeti se šta sam ti rekla na Vladinoj slavi. Kako pona da se smirim, Slađa je bila sa njenim bivšim vjerenikom. Dobar dan svima, ja sam da kažem ovo, ja ću šut do kraja. Ne znam kako pojedine ukućani nije sramota što rade i kako se ponaša. Da sad pljuju pa ližu, jedni druge peckaju, ona mene pecka sve vrijeme. Ko? Ja! On je trebao meni drveni advokat, bro. Nemoj da mi upadaš u riječ. Nemoj da mi upadaš u riječ. Ostav flašu, ostav flašu. Alo se, Jankuro, šta se polivaš vodom? Ne mogu više ovdje, ne mogu više ovdje! Aj, šuti, pusti, ajmo napolje, ajde da se smiriš, da jednu zapali, da jednu zapali, jednu svijaka. Što si ljuta na Marka? Pa ne mogu, on je bio sa mnom prvu noć, onda je bio sa Đedlitom i poslije je pričao kako mu fali njegova žena. Sa mnom se češkio. Što je bilo? Pa što plaći? A Marko je razočarao. I ti si dijete i ti ne vidiš da je Marko švaler, jel? Demir, jel to istina da si rekao za mene da sam švaler? Kako možeš tako da pričaš iza zbog leđa? Aj, ti smo završili. Daj bre, pusti me, ti si jedan veliki manipulator. Ljude, okrećeš jedne protiv druge. Alo, si li konjaru, tišemo. Produkcija ima jedno pitanje za Maju. Zašto je ona bila sa Bojanom kada je znala da Bojan ima napolju verenicu i da je unutra se zabavlja već 3 dana sa Milicom? Bojan za mene nije niko ništa. Bojan za mene je dokazao se šta je i ko je. Ja sam s Bojanom bila priješao napolju zajedno jedan vikend. Ovdje čisto prijateljski, malo smo se češkili. Pričao mi je koliko ima problema sa trenutnom verenicom. Ja sam samo tu ispala čovjek. Dobre, slušaj, nemaš ti moje ni ništa da priji. To što smo mi neku noć spavali zajedno u krevetu, to je naša privatna stvar. Na prošlom sedmičnom sastanku si pričala istu laž protiv mene. Pustio sam.
ovaj put neću. A šta je bilo na prošloj mjesečnoj žurci, ti si popila malo više alkohola i sve si ispričala, imaju kamere, sve su zabeležili. Ako mogu ja nešto da kažem, ja nisam jak igrač, zaista sam se razočarala, prvenstveno u maju. Mislila sam da Marko nije zlo pamtilo, ali dokazalo se suprotno. Toliko. Ćuti bre, ćuti. Izigravaš ovdje neku pevačicu, a ne znaš i da pevaš, došla si ovdje samo da se poj***aš, da ti skoči cena na tržištu. Ja! Sve ovo pričaš samo što ti je krivo zato što je Marko moj. Marko je moj, a tebe to boli. Marko tvoj. Pa Marko ima 16 devojaka kod kuće koje ga čekaju. On ti iskoristio za jednu noć i sad te vuče za nos. Nije istina, Marko je moja ljubav za ove. Dajte ljudi bre, ne mogu više ovo da podnesem. Odo kući bre, odo kući bre, ne mogu više ovo da podnesem. Nemo ići kući, nemo da opusti, da ti izbaca napolje, budi jak bre. Opusti me, hoću kući. Hoću kući bre, pusti me. Ne mogu više ovo ovde, ne mogu lažava, ne mogu ljudi koji ja rade proti svojih prijatelja. Slušaj mi, nemo ići. Nemoj dozvoliti da te povijedi, gledaj me. Prati uz tebe, a ona mala sisa, me ga doji tamo. Boli te briga, ti imaš tri devojke. Kako vas nije sram iz ti? Ona je mene pljunula. Pa pljunuo sam ja nju. Puh! Ako mogu sam ovo da kažem, ja i Slobodan smo bili. Tišina bre, nemoj da mi se upadaš u riječ. Ako možemo biti kulturni, ako ne možemo, ti sa mnom ne možeš verbalno da izađeš. Tako? A ti. Čuti bre, čuti. Ja i Slobodan smo bili dobri prijatelji na polju. Ali nas je zavadila ova Milica mala. Napunila mu je glavu nekim glupostima, nekim lažima koje ja nikad nisam uradio. Ja sam jednom bio sa njegovom... Pa ne možete mi to radit! Alo, Zorice, siđite sa stola! Zorice, siđi sa stola! Neću! Ne mogu ovo više! Ne mogu da otravne jezite pričaju protiv mene! Zorice, oduzet će vam honorar. Dobro, evo silazi! Na, ajmo napolje da porazgovaramo. Ti si moja ovdje. Ali ti imaš ženu i djecu kod kuće. Slušaj, ti si moja djevojka. Ja tebe volim. Kako me voliš, prošle sedmice si bio sa Sanjom. Sanja je prošlost. Što si bio sa onom kurvom na Markovoj slabi? Morao sam to da uradim zbog Marka. Ja te čuvam, ja te štitim. Alo bre, jesi morao reći Jedan Lili da sam bio sa Anom? Šta je ba, misliš da ti se bojim? Ja sam futbalir. Pa ja sam o nekim glumim u spotovim. Provaljen si, izmanipulisao si malu Sanju da bude sa tobom da bi napravio ljubomornu Milicu. Onda je Dejana gledala kako se masirate da bi poslao poruku svojoj ženi kod kuće. Provaljen si. Šta tebe to boli briga? Dođi ovdje reci mi u lice. Dođi ti bre vam, što bi ja tamo dolazio. Nemoj Semire, pusti. Ti ćeš nešto p***ala jeb***a. Ustav. Marko nije vredno, bezbeđenje. Sad ću ti jeb***a sve. Sad ću ti